Pozdrav ljudi, danas igramo Agario na telefonu, kao što vidite. No, ne znam što. Ne možete vidjeti koliko možete, moj rođak hoće da me pojede. Pauk, što mene juriš. Dobro, pa sam držim. Inače vam se sviđa muziku. Uključite pošto Agario nema nikakav zvuk. Ja sam uključio ovu muziku, pustio kako hoćete. Izvinite. Ne. To se puca. Za loše smo rade, dobar bili. Aj, gori. Kako sam se provukao. Ej bre, pojede. No je, ne znam šta je to, ali briga. Miki Mile. I gdje god da me nađete kao Miki Mile, znajte da sam ja. Samo ja imam to glupo ime. Ja nikakav nisam u Agariju. Ko sam vrstom? Nije smao. 80 moć. Piotr. Znam što je napisao Piotr. Anime, ti gojebani. I'm smelling buzz. Majke, šta vas je? Ne mogu da vam pobegne. Ne, pojede me Spider. Zašto ćutiš, reci nešto tugo. Nema kraj mape. Ja, pa nije fair, vidite mi koliko ima, koliko sam ja. Šta je ovo? Šta je to? Dobro, a šta je to? Uđem sad i krenem da vidim šta imam sad tu ja. Meću mas. Shvatam ja. Ali ne, dovoljno meni. Spor sam. Ne kraj mape i pojedi. Majko. Neću biti nešto drugačko, pošto ja ne znam da Agario, kao što vidite. Znači bude neki kraći video. Ovo su meni svi kraći, pošto imam mnogo memorije na telefon. I ne znam što ja pričam. Skoro sam počeo da snimam. Početnik sam. Gori. Najgori. Ovdje tvoj najgori. Najgori u ovoga. Ti si men. Alavi Agario. Si bre. Za loše su dane, dobar mili mam. Provukao sam se. Serban. Ma zašto ćutiš, reci nešto tugo.
Nije pojao. Ali ovaj sira oči. I vreme. Ništa ljudi, to je to za ovaj video, vidimo se u sljedećem i čao!